Wow, kako dobri pokloni. Chloe ima veliki, Nancy srednji, a Emma najmanji. O, šta je to? Želemede, volim to. Šteta što je veličina mala, ali to je svakako ukusno. I taman za moj telefon. Bam, bam, bam. Super. A šta će ovo ovdje? Wow. Pogledajte, napravila sam žele špagete. Super. Sviđa mi se. Drago mi je zbog tebe. A ja sam dobila kolači. Wow, još nikad nisam probala plavi Oreo. Wow, to je ukus borovnice, zamislite. Da vidimo šta mogu napraviti od njih. Wow, devojke, samo pogledajte. Jeste nekad probali špagete od keksa? Ja nisam nikad. Ali sad ću to uraditi. Sigurna sam da će mi se dopasti. O, da, znala sam. To je predobro. Baš sam zadovoljna svojim poklonom. Wow! A ja ću spremati špagete od velike žvake. Obožavam žvaku. Jao, to će biti teško, ali spremna sam za to. Hajde! Da, odlično mi ide. Wow, izgleda prelepo. Dakle, spremna sam da probam. O, da, oduševljena sam. Možeš li da patiš malo? Izvinite, nisam namjerno. Sad ću vam pokazati veliki balon. Gledajte. O, mamice, sad će pući. Wow, to je bilo moćno. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti. Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefe pravi sukob. Ko će pobediti? A šta to miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video pažljivo i nemoj propustiti poklon. Pripremili smo ga specijalno za tebe, Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Sladoled sa kiwi? Zar je to ukusno? Ne znam, ja sam dobila sladoled sa borovnicom, baš mi je drago. A ja sam dobila ogromnu porciju sladoleda sa jagodama. Super! Oduševljena sam. Super, ali očigledno ja jedem prva. Baš me zanima kakav je ukus. O, znate, to je baš ukusno. Šteta što sam dobila tako malo. Želim još. Ja nemam kašiku za sladoled, a prstima nije baš zgodno jesti. U stvari, znate, ovako je baš lepo jesti. O da, prelepo. O, čekajte. Pa ja imam 5 prstiju, to znači da mogu pojesti 10 puta više sladoleda. O da, oduševljena sam. To je jako ukusno. Samo ima jedan problem. Smrzle su mi se ruke, a joj, ne osjećam ih. Hoćeš da ti pomognem? Ne, devojke, stanite, šta radite? Chloe, i ti isto. Devojke, molim vas, nemojte mi pojesti prste. Ruka mi je u redu. I druga isto.
Hvala, devojke, najbolje ste. Ma, nema na čemu i drugi put. Izgleda da nemam više sladoleda. Pa dobro. Ja nisam kriva. Jel da? A šta ovo? Nemoj ni misliti o mom sladoledu. Ne, to je moja porcija. Ne diraj, nemoj. Jao, šta si uradila? Sve se prosulo. Ali sad ga je mnogo zgodnije jesti. O, da, imaš baš lep sladoled. Hej, ko vam je dozvolio da uzimate tuđi sladoled? Sad ću vas naučiti pameti. Da, tako vam i treba. Šteta što se sladoled istopio. Šta? Kako malo porcije žele? Kakva šteta. Wow, ova veličina mi baš odgovara. Mamice? Da, ovo je pravi žele. Jao, devojke, kako male flašice imate. To je jako smešno. Pa dobro, ali ja mogu prva probati. To je jako ukusno. Što, da li je to sve? Ups, izvinijem. Ja nemam ništa s tim. Nancy. Okej, nema veze. A vreme je da probam svoj slatki poklon. To je jako slatko i ukusno. Ne želim da se zaustavljam. To je to, pogledajte. Pojela sam svu flašu. Jo, šta to rade devojke? Stiskaj jače, hajde! Skoro smo uspeli da iscedimo žele. Jo, ne stižem da ga jedem. Pa šta je to? Iscediti žele iz tako velike flaše je baš teško. Čekajte, imam ideju. Nancy, drži flašu, a ja ću staviti zaštitu i bokserske rukavice i... Ja! O ne! Oho! Uspelo je! Izgleda da je to bila loša ideja. Da, slažem se. Iscedila sam previše žele. Kako si smešna! Da. Ćao svima! Nemojte zaboraviti da instalirate igricu Multidosor u Google Playu ili App Storeu. Skupljajte krofne, suši i druge slatkiše zajedno sa nama.